Ni paketa nikad nije dobila, nisu došli da vidaju majku. Kako neću svoju majku uzala se i prinije da ona hoće, volila bi da hoće sa mnom biti u sobom. Bila je veselija, dolazi narod, malo se smijak. Jako majku ne volim, 9 godina čuvam da je niko ne voli. Ko je on? Ja za nju život tako treba da. Najljepši pozdravi, dragi moji, ispod kamena kod oboja. Ja čekam domaćicu, ne izlazi, ali nema veze. Gledam da li mogu da ponesem ovo što imamo sama ili ne mogu. Mislim da ne mogu, nema veze, vratit ćemo se po ovo. Hajde, ono što mogu ponijet ću. Kolega, hoćeš moj zatvorit, molim te, gepek. Sjećate li se vi priče ispod kamena koju sam vam donijela nedavno? Riječ je o kćerci i o staroj majci koja živi u neuslovnom spratu kući koja je, čini mi se ako smo dobro shvatile, prodata. Nažalost, moram da kažem, njima zbog pojedinih komentara, odnosno osobi koja je ostavljala negativne komentare, nije stigla nikakva vrsta pomoći dok se nisam odlučila osobno uključiti, odnosno na svom Facebook profilu zamoliti sve ljude koji su u mogućnosti da im pomognu u namirnicama, pelenama ili sa donacijom kuhinje i mobitela. Uspjeli smo nešto ostvariti, drago mi je zbog toga. Idemo da vidim kakvom su stanju sada. Nuro! Maca nas čeka. Vani. Maco! Hej, pa imaš i bebu! Nuro! Pa kako si mi volona, jesi aj, dobro? Ulazi ovdje, moćač. Šta ti je bilo, što se nosiš masku? Gripa je. Kako gripa? Pa volim me sve, šta te... dobijam nekde ogromne. Zašto? Pa kako nije stanje bolje, Nuro? Nije. Dole, od posle ovo odgazi ja. Ovo. Pa teško ti uze stepenice. Oni me uzijeli. Ko? Pa ljudi. Hajde da uđemo da vidimo šta je. Kako je Nana? Ima sve staju. Ima, dobro, ništa, važi. Hajde pa ćemo i kasnije tu. Hajde. Važi. Lepo nas je drugo vidite, ako hajde ovo leovnik. Čekaj malo, Nura, ja sam za tebe tražila kuhinju, jedan čovjek je donio. Yeah. Je li to to? Nije, ništa. Samo ovo. Ja, to je donio, znači. Ja, ništa više. Važi, pošto sam ja dobila od jedne firme bila kuhinju, on kaže ne treba, pa sam ti donila visiću u autu je. Ja. Yeah. I donila sam ti namirnice. I donila sam ti nekih para. A hajde ovamo prvo da popričamo, može li? A, pa šta se ovo radi? Renovira se! Pa mašala! Pa super, šta će, šta tačno? Šta će rad tačno? Pa runi, zidove, nove crepa, nešto, pola crepa, građe, što je istruglo. Da zamijeni? Da zamijeni, sve kisne. A ko će ti to uraditi, Nuro? Pa vić, ako mogu nekako kredita, da bi nabio sebi tu sobom. Ne možeš sama? Pa, ne možem sama. Ne možem. A jesu li riješili nešto od drugo u kući? Ništa. Ništa. Niko se nije ni javljio, ova dvojica ljudi. Pa ovo će mi valjda i ljudi da to sredim. Makar u nekoliko, ne mora to biti hotel, ne mora to biti. I ovi su kamci istruhli, i majke, ja nam istruhli, treba bi to promijeta, ali nijema da li. Hoćila mi nota da već imam nešto, ali još treba kuk kazu, ja nemam neko odakle kupiti. A imaš za jednu prostoriju ili ne, više? Ne, samo 10 komada, nije više. Ono istrulo dolu, poplavi sve. Ne, više. Pa nije stanje mnogo bolje, znači. Ništa, pa eto viš kako. Ništa nije se napraviti. Jesi jel... makar išla struju na njenoj sobi? Niko ni tu nije došlo. A prozor je riješen, je li tako? Jes. Samo prozor, Nuro. I dobili ste neke namirnice i to i to. Ništa više, jedna žena mi kupila malo hrane, ništa više, dola je 50 naroka i to je to, niko više ništa nije bilo. A kako je Nana? Imala još jedan udar.
da se to se nije znao da će Irka i zato odvukli je tam i to koji je rekao ne morate više da voću spatiti ženu već pri kraju tu šta. Da očekujemo na najgore Irka. Tako su te rekao. A Nurade, moram da te pitam, pošto su nas, jel možemo sjesti? Hajde. Pošto su nas mnogo osudili zbog toga što ti Nanu ne držiš sa sobom u sobi. Neće ona da se skida među ljudima. Neće, hoće da... Kao neko će ti doći, ja, ali... Ja, pa neće ona da se skida, neće s njima da sjedi živčana je ona. Da. Ne može gledat ljudi. Naroda, da. Ne može da gleda. Što da ona ne može hodat, oni mogu. Znam, i ja sam bolesna. U mene su tri operacije urađene, uha operacija, ovo je kičmi. Deportirana mi kičma, srž izvađena. Pa ja nikog ne nakiljam i ne diram. Ona je moja majka, jesu, znači, ja nju volim Nana... više od ikoga. Znači, Nana zbog svoje... Neće, ja je zvala, evo ti, ova dole, kao ja ću ovdje, neće i neće. Eto, pita je da sam je zvala. Aj van da tamo ne lozimo nadvi sobe, da na jednu peć lozimo, manje ćemo drva potrošiti. Vidi kaj ti za svojim poslom, kaj ja kupijem drva, ja sam kaj digla kredit, ja sam svoje penzije plaćao. Ti kaj to će tvoja soba, kaj ne zanima, neće tam kaj dolazi ti gosti. Ima Nana pravo da bira da bude sama, ali je bilo bitno zbog njih. Oni kažu, vjerovatno, kćerka ne želi majku kraj sebe. Nije pa istina. Da to reko riješimo, ja nisam zaista prošli put razmišljala tako kao oni. Ja sam otprilike kontala, svako želi svoj mir, tu svoju samoću. Jest. Kad si bolestan, zaista jako je teško onako gledati druge ili radnje ili neko nešto oko tebe radi, kreće se, priča. To je mnogo teško. Nas nju pogađa, kad gleda ljude druge da odaj, ona ne može. Nju to pogađa. Ona bez tuđe pomoći ne može da se pomakne sa kreveta. Ne može. Nažalost. I dugo je nepokretna. A šta se Nuro desilo? Ti si meni javila da si izgubila telefon u međuvremenu. Izgubila nešto, je 200 maraka. Ispao mi je neđe kad sam dobijala lekcije. Da li je mene osamutila pa sam cucla? Da li je ispala na stanci ili je učeka u autu 3 marke što sam platila da me dovuče do ovde? On ne da rijeda u njegovim kolima. Sad imam još... Pres maraka od njih zavodu, struju su mi pomogli platiti, sarajba pomoći dva ljudi, oni mi najviše valjaju. Jesu li ti ovaj mjesec uplatili struju ili riješeno sve ili? Jesu, imam preplate i malo nešto. Dobro je. A što se tiče vode i ostalih računa? Nisu platili ni rata, ni ništa, ja plaćam. Koliko ti tu dolazi voda? Rata, 104, 170 maraka. Sa ratom kredita, je li sve ukupno? Ne. Sve je ukupno oko 350-400 maraka. Kako Nuro tako puno? Pa eto, puno i vode dođe. Sad je došla vode 114 maraka. Evo vidi. Ali ja koliko nisam potrošila. A za koji vremenski period? To je mnogo... Za dva mjeseca. Za dva mjeseca? Tri. A dobro, za tri, ako je to u redu po nekih 30 i neko... Ne, oni kažu, neđe je puštala voda, valjda su popucale, neđe cijeje, pa mi pomalo, kao svakoga moramo skinuti da bi mi svoje naplatili. Pa što baš od mene koja nema primanja i od majke živi, da ti sad od mene skidaš. Evo, zaista piše dug 114,62. Ali jes, ovo je... Na mog čovjeka. Od malo duže. Pa nisam mogla plaći, staću. Da. Ja sam dala 60 maraka od PMZ, imam to znači još koliko. U red još te ovo imam. Kako je ženo drago, kako prežiti, ja se ne kupim obuće, ne kupim, da izvinim. Maš još 54, 55 maraka. Pa, ne kupim sebi unutrašnjeg veša, ne kupim i pola da bi okrećala, ne kupim ono osnovno što mi treba. Higijenu, treba mi to, treba mi prašak majke i pelina, ono što su joj ti kupila i danas da nima. Išla sam tamo u križ. Kaže, ne moraš ništa bez ovakvog papira dok ne doneseš od doktora da bi ona imala pravo. Doptil ne, kada interesuje što je nepokretna. Stada još i svađam s njima tamo. A nećeš ponovo to da pokreniš? Pokreće opet ponovo. Nešto. Sad ću ja idem 1.12. Sad ja idem kod svog Damira za glavobolje, što ja padam među ljudima pa će ga pita da li moja majka ima papire. Ponijeću sve, da li ona ima pravo. Mora kada neka šifra biti po tom šifrom da bi ona mogla do pelene. Sad ako nema šifre, to znači nema pravo. A jel li ona nema ništa od socijalnog? Ništa ne. Tuđe u njegu, ništa. Ni pelene, ni ništa? Ništa nema. Ni paketa nikad nije dobila, nisu došli da vidaju majku. Kako neću svoju majku
Uzala ste je prije da ona hoće, volila bi da hoće sa mnom biti u sobom. Bila je veselija, dolazi narod, malo se smijak. Malo gleda TV i ovo nisam priključila, ovo se ne može priključiti bez onoga. Neka nale, da li mi kupili mi ljudi, eto, nemamo šta ni gledat. Gledat ćemo u zidove dok ovo ne priključimo. Šta mogu? Kaka je takva situacija, moram ovako, da li mi ko pomogu, ne pomogu, ja moram dalje. Kredita puna je ostalo na plovati. Koliko je ostalo? 3000 maraka. I moji njegovi. On je ostavio sve meni. Njega više nema. Ja se moram boriti. Pa Nuro, znači nikako dobra situacija od prošle posjeti nije. Ništa nije. Nabolje kako mi ko donesli, odim, platim, rasilo od mojkine pemlje. Mi vam ustedio, sad sam opet komši 100 maraka uzajmila, ali idem na nekcije stalo. Jer odskazuje kičma. Tep kičma ga odkaze i meni, ja više majke, ne verujem ni ja izmjet, ni sebe, a kamo majke. Eto vidi sestra, kaj ti gubiš stvari. Aj bel, ti gubiš kaj stvari. Bil, oči i mace umrak čovjek od njih sve. Gubim stvari, žena, više ne znam s glavom šta se događa. Pa ću vaka mlada leći po zemlji. Gubim stvari, ne jednostavno. Ne funkcije glava. Ne funkcije nikako, ne znam šta se događa. Da li mene, da li oti meni lijekovi, njegovi ne djelu, da li... On vam kaže, posljedice su ostale ti u glavi. Od troje umrli, to su ostali traume, to se luzo ne može izliječiti. Ne može. Meni je mnogo žao, evo, zaista, račun. Kolega, možeš li? Daj, ne samo zdravlja, drugo mi čiro ništa ne treba, kad bi nekako, ako bi šta majki bilo slučajno, išla bi se zarađivala preko čistog, čistila bi kancelarije, kuće, nečiji, samo da ne padam, išla bi, rado se zaradila. Ali od majke je ne menem niko, što je najgori. Nus ti nju ostaje 6-7 sati upisano. Da ona koristi pelene. Pa ona pelene, ona ne može niti da kupatla i da hoće. A volila bi Bogdom da može na svoje noge, da može doj da kupatla. To bi imala najem. Ja ako majku ne volim, 9 je godina čula da je niko ne voli. Ko je on? Ja za nju život tako treba dala. Za nju i sam ugljadina. Tu i nije sama. Nura, mi imamo neke namirnice u autu i visiću da iznesemo, nisam mogla sama pa ćemo zajedno važi. I imam ovdje od jedne gospođe mobitel i punjač. Yeah. Izvoli Nuro, znači tvoje je, yeah. Od Azre Buljubašić, veliko joj hvala. Evo, hvala izvoli. Puno, da je zdrava i živa puno godina. Amin. To smo obezbijedili. Ja sam, rekla sam već mojim gledateljima na početku, nažalost akcija nije prošla. Nije se niko eto odazvao, iako sam se ja zaista nadala. Ja sam odlučila da objavim ovaj post na Facebooku, da znamo moje prijatelje da pomognu u namirnicama, pelenama, sa kuhinjom i mobitelom. To je sve što sam vam tražila. I zaista moram da kažem, odmah ste se javili, hvala vam na tome. Među vremenu neki ljudi su se javili da doniraju nešto novca, Nuro. Ti si rekla potreban ti je novac, eto neke namirnice za sad imaš. Ti ćeš to fino da rasporediš, ovo što ima, vjerovatno, ne znam zašto će ti... Kupiti ljepila za ovo da ulijepi i kupiti u pola. Da to se malo jeli, popravi jer je čitav zid ovaj... Mora još Iro gleda, ono gošta je popucalo sve. Da. Ali čovjek se više gore ne smije na tavan penjač, kaže Nur, hoće sve ovo dolje da upane. Nije stabilno gore, ali tako istrugle su grede. I... Jes, nema ploče. Da je ploča gore, možda bi ne bi ovako bilo možda. Ali šta može? Jel Samsung u mene? Jes, Samsung je. Evo tu, nakon što završimo snimanje, kolega će ti staviti karticu. Eh, ovako, Nuro.
dvije donacije su iz Kaknja po 50 maraka, od Bajrama Mandžuke 50 maraka i od osobe koja željela da ostane anonimna, a koja mi je dala 50 maraka, uručila na snimanju lovačkog udruženja, je li tako, u Kaknju 50 maraka, to je 100 maraka. Majka jedna željela je da ostane anonimna, odnosno rekla je neka bude od djevojčice Amne, ona je uručila 100 maraka. Zatim naša divna Selma Omerović, naš veliki drug, 100 maraka. Zatim neka nepoznata osoba, neko je ostavio frizerskom anonimno 50 maraka. Zatim smo dobili namirnicu u iznosu od 180 maraka i 100 maraka u markama, u parama, od Elmira i od Eldine. To smo jučer preuzeli, veliko vam hvala. Također oni su nam dali 70 eura i 50 maraka, odnosno uručili, rekli da je to od porodice Taletović. Znači ukupno, Nuro, 500 maraka i 70 eura smo prikupili za ovo kratko vrijeme. Hvala im na zdravici. Znači, ja se moram zahvaliti Zeni i Amiru Beganoviću na tome što su nam htjeli ustupiti cijelu kuhinju, s obzirom da sam rekao, među vremenu saznali smo da je neko stavio, odnosno da je komšija tu donirao kuhinju, tražila sam samo viseću, oni su nam napravili, tu ćemo naknadno iznijeti i staviti. Amire, hvala ti veliko. I ostale osobe zaista ne žele da se spominju. Evo, Nuro, ja sam ti ovdje donila, se molim te, 500 maraka i 70 eura, ovo ti je račun od namirnica. Nisam ja uzimala, to su uzimali ovi koji su ti donirali. Hvala im da su pravi i živi. Ja se nadam da će ti to malo pomoći, Nuro. Hoće, ja ću to sebi na banku metiti. Eto, vidi šta ti je preče. Evo, ovdje sam sve upisala, kolega može da snimi. Ne. Bez tebe i bez njega ovo ništa ne bi bilo. Meni je mnogo žao bilo kada si me neki dan nazvala uplakana i rekla Dijana nije da ništa nije bolje, nego čak šta više ako nije i gore. Žao mi, jer kažem, ja sam se zaista nadala da će se dobri ljudi uključiti. Međutim, Nuro, neko je ostavio negativne komentare, neko ko vas poznaje, zaista ne želi da ti se imalo situacija nabolje promijeni. Iz nekog razloga Nuro ne želi da vidi da ste bolje, da napredujete, da se stanje popravi. Žao mi je zbog toga, zaista. Ja nikom ne želim zlo. Ja ne želim nikom zlo. Ako je to neke odnosi i mene na duši, i mene i moju majku i sve. Nisam nikog pokrala, pošteno. Ako mogu mi ljudi pomoći u kakvoj sam situaciji, ako ne mogu, opet ih hvala. Jedan stavi širi. Naravno, razumijem te. Nuro, halalus to sve, idemo da iznesemo namirnice. Ja se nadam, iskreno opet ću reći, svi koji želite, ja se izvinjam, svi koji želite da učestvujete, da pomognete Nuri, možete to uraditi od sada lično na broj telefona Nurin koji se nalazi u ovom videu. Što se tiče ove moje male, može kratke akcije, platiti. Naravno, ja ću žiro račun ukoliko budu tražili tvoj dati. Bitno je da ja kažem da ja više ne prikupljam donacije, ne mogu više da vodim akciju, zaista. Ja sam samo htjela da dođem ponovo do Nure i da ju popravim stanje, bar na kratko. Eto, kažem, zaista moram, priznajem, uzdala sam se mnogo u vas, ali eto, Bože moj, nije ničija na faka ista. Ali se ja opet nekako nadam da na kraju to bude sve dobro, da se jave dobri ljudi. Eto, je na kraju taj komšija iz Doboja koji te pronašao pa ti nešto pomogao sa suprugom, jel' tako, yes. Došao. Hvala mu mnogo, želi da ostane anoniman i koji je tu za dalje, za sitne neke radove. Svi onako u svom dometu koliko mogu pomognu. Pa opet hvala im, nisu mi ni dužni pomoć, ali pomognu opet, ljudi su dobri. Na što hoće, koliko toliko da od sebe pomogne, kaže Nuro, nisi mi dužan. Bolesna sam i ja, idem na nekcije. Vidiš i da ne mogu kičma, kazije kad sam izišla iz kola, samo otkao sam, vidjela je žena da nisam mogla uzeti god nikako. Oni me uzijeli, ne može gotovo. A oni su te vozili na njekcije? Ja. Otkazuje, povremeno otkazuje, eto šta mogu, moram dalje kako umijem i za. Idu, da se zahvalimo komši koji je stavio prozor,
nije Nani više tamo. On je iz Suvarlija. Da, tu je Dženanin otac, jel? Jeste. Tako veliko hvala Dženani. Ja sam mi zamolila da vidimo šta možemo uraditi po tom pitanju, jer da se nismo snašli zato, ja bi svakako tražila od dobrih ljudi i od nekoga da donira i prozor. Međutim, hvala Bogu, to se riješilo evo prije ove akcije. Nuro, ništa, idemo izvaditi podmjeru, pa se ako Bog da vidimo novom prilikom. Ja se nadam da će ovo biti puno bolje, zaista. Hvala ti i tebi i tvom čovjeku sve najbolje od srca. I tebi, Nuro, da bude uskoro ovo bolje. Ja nikom ne želim zlo, i ti što me mrze i što mi neće da pomogu, to je na njoj dušu. Ja mislim da oni nije to možda mržnja, nego prosto nisu shvatili tvoju priču i malo te više osuđuju zbog nekih stvari, a da su zaista bili tu i vidjeli onakvu situaciju kako sam ja vidjela onaj dan, oni bi, ja mislim, da bi se uključili. I promijenili mišljenje. Da, svakako. Bilo bi im čak žao što su... A to je žalostno što misle da majka neće ovdje kod mene da joj ja ne dam, to nije istina. Jer ona neće svoje sobe nikako da izađe, ja je molila kumila. I sestra joj njezne rekla, hajdi vam sa njom budi. Nemo, neće i gotovo. Da, ja ću i sad i opet tamo pitaj da hoće. Ja neću biti tamo, eto pitaj, idu uđi pa i pitaj. Nadam što nije zva mi sura, pa tu će staći 3 dana, ispano da ja laži. Jer ja nisam osoba koja laži. Rado pomogla svoje majke, jer pomože mi Halda Muslimovića, tetki, odim joj pitaj, suđe joj opere. Donesim joj drva, naložim joj vatru, pometim joj, obrsim joj, pomognim joj nešto. Jer ja hoću pomoći ljudima, ja sam takva osoba. A ona meni, ako hoće nešto da tako neće, nijem ni duža i ne tražim od nje ništa. To je Halda Muslimovića, tetka, poštujem i njega i on je obećao doći. Ko pjevač, pita me gdje mi je kuća, Nuro. Eto, nek znaš pjevača gdje mi je kuća, u Doboju na Policu. Ako imaš volju doći mi pomoći da vodi, bit ću ti zahvalna i tebi, tvojoj suprugi. I tvoju tetku volim isto koji svoju majku i njoj ću pomoći uvijek, makar ko ne bio kod nje bio, ja ću joj pomoći uvijek sve što mogu drva unijeti. Opratio je suđe što ona ne može i ona je udar, bolesna, nepokretna, ne može ni ona. Ako joj mogu i posija baštu sad na proljeće, ako hoće pomoći joj, ako neće, odnesem joj, odem joj nešto kupta koje treba, ona hoće meni da plati, ja neću od nje da uzim. Eto, potom vidite ljudi kakva sam ja osoba, da li sam ja loša osoba ili sam dobre duše osoba. Da mogu pomoći svoje majke, a što ne bi njoj pomogla? Svima, ne samo njoj, da još neki ima mladi ti koji ne mogu, koji se ne pomoći, i njima bi isto pomogla, nebitno u kojoj noći. Ja sam takva osoba i takva ću uvijek biti, poštena i dobra, da li mi ko pomogu, ne pomogu, opet ću biti ista osoba. Hvala svima na svemu. Hvala svima ljudima što su mi pomogli i ovo će mi dobro doći da neki ostvari sebi kupim. Osrca je vola. I na kraju svako daje ono što ima. Veliki yes. Pozdrav svako. Ne može mi niko sve dati ono što meni treba. To je istina. Ne može. Jer i ljudi ne imaju financijski i oni bore se. Možda neko ima svoji problema. Svako svoji problema ima. I mora i nekako riješiti. Pa nažalost ne mogu ni meni neki svi pomoći, eto neki ima koji vide u meni dobrotu i vide, pa pomažu.